Čeka. Ajde, pomeri se malo tamo. Šta je to, sine? Sine, šta je to? Vivi? A šta ima Vivi gore? I šta još? Šta još ima? Oko, Bože. A lepo Vivi? Mažimo Vivi. Dole da pustimo, a? Čekaj, a sad može. Aj maži Vivi. Maži tu, repa, maži tu Vivi. Mažimo Vivi. A? Šta ima tu? Nemo pipa, samo pokaži šta ima tu. Šta ima? Jezik? Pa maži, ajde, maži. Uzi u ruku, vati u ruku Vivi. Drži. Tako, držimo. Lepo Vivi? Da. A, Bože, Vivi. Veliki Vivi, a? Upa. Šta, dete? Evo, pustimo ovo Vivi dole. Pustimo Vivi, vidiš kako ide Vivi. Idemo Vivi. Idemo tamo. Opa. Čeka, sine, čeka, mako. Čeka pile. Molim. Vivi! Šta Vivi radiš tu? Nema dole, ne možemo pustimo dole Vivi. Sine, ajde još malo maži Vivi i gotovo, ajde. Maži Vivi još malo, ajde. Maži dole Vivi, maži. Mažimo Vivi, ajde maži ti. Maži sine, maži. Maži Vivi. Mažimo Vivi.